I veliki pozdrav još napad, sakranalačka fantastika desetka. Evo ti su. Šta imamo? Otvaramo nove FIFA 365 sličice. Da, ovo je najnovija FIFA 365. Ovo je godina 2024, evo kao što piše dole. Evo kako izgleda. Nema velike razlike u odnosu na ono što smo do sada vidjeli. Ali ćemo da vidimo kako je unutra. Za to je doktor Acika. Ajmo vrti. Idemo, samo jako. Vidi samo majke ti kad ih otvaraš i okreni momo ka meni. Ho. Kako nam se ovo čini, a? Ja imam ovih kodova. Da, ovo su neki kodovi koje možete da iskoristite. Evo, kod možda može da se vidi, pa ako neko koristi, neka iskoristi. Ajmo dalje. Acka, ide dalje. Okej. Nešto izgleda manjka onih zlatnih koje su, da. Nema, a? Da, i opet kod. Evo, ko skuplja ima ga. Idemo dalje. To je kao u prošlom, ima digitalna verzija i bukvalno imaš digitalni album. Što je cool. Beše Katar imao to, ali tako? Ili je FIFA? Da, Katar. Evo dresovi, to je dobro. O, nice. FK Partizan. Partizan MTS, ovo je Juventus. Idemo dalje. I evo kod. I ko skuplja kod? Evo koda. Treći pored. Mi otvaramo 10 kesica. Evo ovdje ima. Će biti nešto zlatno, brate, a? Zlatna, da. Daj, brate, nešto tozla. Ima čak dve. Ajde. Opa. Čekaj da imamo kosu. Sjajno. Ajmo dalje. Na istu foru, zlatno. Dobro. Sjajno. Ajmo dalje. Vidite kako to sve izgleda. Dizajn malo čudniji nego do sada. I ovo isto kovo samo za Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. I evo kod. I naravno kod skuplja, evo ga. Znači, koga prvi unese njegove, u stvari, kako beše radi, može se unese kako hoće potom? Ne, samo jedno. Ko prvi unese ništa, ko prvi unese njegove? Ko prvi unese njegove? Evo ga još jedan. Ko prvi unese njegove? Pa uzirajte pa unosite. Dresovi. Opa, idemo, Juventus. Kako vam se čini, ne znam, šta da vam kažem. Opet, evo, prozivali smo za zlatne i evo ih pojavljaju se, šta je to? Opet zlatno. Nego, hoću da vidim kako izgleda sličica generalno. Znači, moram priznam, jeste, znači, to je taj kvalitet FIFA 365, znači ima tu neku masu, znači teška je. Evo je pozadi kako izgleda. Sad nemam pojma, Acika kaže da se skupljaju opet ona slova brojevi, a? Da, dobro. I dobijate, šta dobijamo? Loptu, a? Lopta. Ovdje, ne znam, nismo ni vidjeli pozadi da li neko od ovih ima, ali... Ajmo, Acka. Evo, zlatna na početku. Opet zlatna. Opet imaju ovu njihovu foru sa 3 igrača, jedan pored drugog. Jedno jako lepa grb. Ovaj Paris nas je sve vreme nešto večeras gađao. Paris Saint-Germain smo dobili, ali tako, i dresove, i ovu, i sad i onu. Ajde dalje. Nice. Dobro. Kod. I opet kod, znači ko skuplja, evo ga.
po narednoj, ko pre devojce, njemu devojka. Iz prve kesice koje smo uzeli onako iz Zezancije, dobili smo 2 Mesija u jednoj kesi. Da, Acika je to izvukao, moram da priznam, ja se tu nisam implementirao. Jako zanimljivo, baš nije mi baš jasno, ali to. Dobro, Ruben, ajmo dalje. Ajmo dalje. Kod. I kod, znači, ko skuplja. Eto ga, znači, ko pre devojci, njemu utvorica. Dobili smo 3 ove ekipe. Da. Ove crnce sa dredovima. 4 zlatne imamo, sve ostale zlatne. Gledaš? Ne znam. I ovo su ozbiljni. I tu je Lewandowski. Aha, gledaj ga stvarno. Pa zar nije sjajno? Zar nije sjajno? Pogledajte. Evo, ovo je koliko? Još jedna kesica, ta i još jedna, ali tako? Evo ga kod ko pre devojcu, njemu devojka i kodić je njegov. Ovo je sjajno. Fino su radili ovo kao domaći i za goste kao dresovi. Away home i te fore. Grb. Grb. Olimpik iz Marseja. Kako dobra priča. Drugi broj, sad, evo stavit ćemo ga gore. Da, to je dvojka, a? Da, evo ga slovo. Imate, vidite, ovo je ispod, to je to. Verovatno to je... To je to. I imamo kodić, ali tako? Ko pre kodu, njemu kod. I posljednji, ali tako? Da. FIFA 365 za 2024. Bukvalno smo snimili ono iz restorana usput. A vi recite ako vam se dopadne, da li da idemo dalje. Odlična. Da li da otvaramo celu kutiju, da li ćete vi kupovati celu kutiju? Sjajno. Sjajno. I kodić, je li to to? Da. Odlično. Uvek smo imali ono neko pravilo da vam pokažemo kojih sličica negde dobijete najviše. I evo, možemo i sada negde to da zaključimo da je najviše ovih. Dakle, gde dobijate u paru, pošto vidite koliko je velika gomilica, odmah za njim su ove gde idu ova 3 u paru sa zlatnom grafikom i ova je sjajna. Grbovi nešto manje, kodovi naravno vam uvek sleduju i to je to. A ovo je kugla, lopta. Sjajno. Pišite, kucajte šta vam se dopalo, da li da otvaramo celu kutiju, pa do tada uživajte, šta da vam kažem. Vidimo se. Ćao. Ćao.